Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas pripremam prelepe, preukusne medaljone od pilećeg filea. Kako ja to sve to fino, lepo pripremam, ostanite sa mnom do kraja, poštovani moji, i vidjet ćete. Fantastično jelo, može za ručak, za večeru, za užinu, zaista jedno ili dva medaljončića, puna kapa, mislim onako da se čovjek, eto da kažem, zasiti. Evo ovako, bit će nam potrebno, ja sam kupila sve ukupno kilogram ovog pilećeg filea, dobro oprala, zatim i osušila ubrusom i krećemo sada da seckamo piletinu u sitne kockice, evo pokazat ću vam kako je. Evo ovako, krećemo sada sa seckanjem. I evo, kao što vidite, mesi sam lepo onako usitnila, baš onako u male, male kockice. I odmah da vam kažem, ako ne volite ovakve žilice od ovog pilećeg filea, vi možete nožićem gde vidite da zasečete. Eto, to sam htjela da vam kažem, jer osjećam prosto dužnost i potrebu. Pripremila sam staklenu činiju. Iskreno da vam kažem, htjela sam prvo posebno ova belanca, posebno žumaca, pa posle, mislim, nema potrebe, nikad do sad to nisam ne radila, ne znam što mi bilo da odvajam, ali nebitno. Sve ukupno 5 komada jaja, evo ubacit ću. I sve ću to sada lepo da izmiksiram. I evo, u dobro izmiksirana jaja, ubacit ću sada 3 do 4, ja sam stavila 3 supenih kašika ulja. Tako. Malo ću promešati. Pa onda dodajem piletinu, seckanu. Ponovo ću sada sve promešati špatulom. Njom je zaista najbolje, možete i kašikom, ali ja nekako najviše volim špatulu. Znači, to mi je baš onako za sve. Eto tako. I sada jednostavno dodajemo začine. Prvo ću dodati, evo ovako, idemo redom, jednu ravnu kašičicu belog luka u prahu, zatim suvog začina jedna kašičica, dve. Ako zatreba, dodat ćemo još. Potom malo soli, jedna ravna kašičica, tako, pa onda dodajemo i ovaj začin kari, je fantastičan za piletinu, ali najbolje je staviti od pola kašičice, ne previše. E sad, vi ako volite, možete i celu kašičicu onako. E, toliko je, dosta, dovoljno je. Zatim dodat ću na vrh male kašičice origana, bibera također na vrh kašičice. Ako vi želite, možete da dodate i više, i malo ruzmarina. To malo može također na vrh male kašičice. Zatim senfa. Senf dodajemo jednu onako kašiku lepu. Ovako. E sad, izvinite što malo ovako čuk, čuk, čuk. Evo da baš bude puna. Eto tako.
I na kraju dodajemo dve kašike ovog kukuruznog brašna i dve kašike pšeničnog brašna. I to vam je sva mudrost što se tiče ovog fantastičnog jela. Znači, dve supene kašike kukuruznog i dve supene ovog pšeničnog. Eto tako. Na kraju sve smo dodali, sada nam preostaje da fino, lepo sve promešamo. I evo, poštovani moji, kao što vidite, promešala sam sve lepo, dodala sam, da ponovim, i kašiku senfa, i karija, i soli, i suvog začina, i bibera, i ovog ruzmarina, i soli naravno, ali dok sam ovako mešala, to možete i vi prosto, ima dosta ovde piletine, stavila sam dve kašike kukuruznog i dve kašike pšeničnog, ali ću ja ovde ipak dodati još jednu kašiku ovog pšeničnog brašna. Tu ispred vas da vi vidite, znači ništa. Dodat ću malo samo ove dimljene paprike, ona neverovatno koliko je ukusna, verujte, miriše na sušeno meso, ne previše. Ovo vam je na vrh kašičice male. Eto tako. I pola praška za pecivo. Tako. Ponovo sve promešamo i ostavimo nekih, pa što duže stoji, to bolje, ali mi smo toliko gladni svi da će ovo stajati kod mene recimo nekih 20 do 25 minuta i krećemo dalje sa radom, zapravo sa prženjem. Upit će to sve lepo, fino, tu su fini začini, tako da najlepše je kada prenoći, ali ništa ne fali i ovako odmah kada malo stoji i pržimo. Znači, fantastičan ručak uz salatu, bilo koju, milina jedna. Eto, sve sam ponovo ponovila što sam dodala. Ako i vidite da vam je malo ređe, dodajte i vi kašiku, ili ako mislite da treba i dve vi slova, evo više, ovde zaista nije potrebno, vi dodajte. Tačno se vidi da li treba ili ne. E, nekako sada neko stoji, prekriću ga prijanjućom folijom i nakon 25 minuta, 20-25, krećemo sa prženjem medaljončića. I evo, poštovani moji, kao što vidite, tiganj sam pripremila, sipala sam 150 ml ulja, već se onako fino, lepo ulje ugrelo, taman kako treba. Pripremila sam tanjer i ubrus i krećemo. Znači, medaljoni neće biti mali medaljončići ovako, nego kutlačom. Kad se jede, da se jede. Idemo odmah. Krećemo. Samo trenutak. Evo vidite kako se to fino, lepo prži. Dodat ću još malo. I donjim delom kutlače ovako raširiti po tiganju. Eto. Ja sam pržila lepinje. Fine, lepo. Op. I, ovo je bukvalno kao treskavica. I sada se ona lagano prži na umerenoj temperaturi između petice i četvorke. Kod mene je najjača šestica. Znači, onako fino, lepo, pa se ispeče od ozdo nekih minut, tipo, ne treba tu puno, pa onda okrenemo drugi deo, drugu ovu stranu od ozgo i pečemo i milina jedno. I kad stavite u tanjer, jedete kao porciju. Eto. Evo da vidim nešto. Mora lagano, fino, da uhvati koricu. I čekamo. Evo, vadimo prvu i krećemo sa drugom.
tako. Pokazat ću vam da vidite kako je. Malo bliže. E. I ovdje gdje je ubrus. Hop. Idemo sa sljedećom. Evo vidite. Ja ću vam pokazati. Evo. Znači kutlača. Pa posred tiganja. E, idemo. Opala. A, tako. I donjom stranom lepo oblikujete krug. Mnogo su ukusne, verujte. Ovo je nama slađe od svakog pečenja, od svake, ne znam, zaista od svakog roštilja. Ovo je nešto neverovatno, ali svi, pa i moja deca, zapravo moj zetić i moja čerkica, moje pilence i moj dobri zet, vole ovako da kad jedu, da jedu. Kaže, ono malo se ne važi, to samo jedan onako... zalogaj. I ja kažem, dobro, deco, a i moja majka voli, a da duši ja. Pržimo, tu smo. Znači, pošto je to optimalna temperatura, ja rekoh minut i po, nekad nekih, eto, 2 minuta da dobro uhvati koru. I verujte, imat ćete fantastičan ručak, salatica, kako, eto, da grabimo još malo, što bi se rekao, paradajz, sveži krastavac, malo sir od ozgo, milina. Da vidimo. Verovatno kaže, okreni me Violeta da vidimo šta se dešava, a ja kažem, neću još, čekaj malo. A moram ja sa vama malo i da se šalim. Mora ona mene da sluša, a ne ja nje. Doduše moramo obostrano. Da vidimo. Neka. Jer, pazite, ako je najjača temperatura, onda pregori i ništa nismo radili, ostaće piletina živa. Ovako, optimalna temperatura, lagano se prži ispod, ne može da izgori. I čekamo, šta nam fali da čekamo? Ništa. A vidite koliko je veliko. E, pošto izbija ovako ova penica od ozgo, ja mislim da bi mogla i ona da se okrene. Ajde, Violeta. Opala. Evo da. Dobro je. I eto je i druga. O, Bože, rumena, vidite kako je lepa. Baš. I eto, tako pečemo sve dok imamo avala. Nebitno da li su 5, 6, koliko god izađe, verujte, ručak, taman. I evo i drugi ogroman medaljon, ili ti zovite kako hoćete, pljeskavicu, evo. Idemo sa trećom. Hop. Samo je bitno da nije pre baš onako ulje previše vrelo. Hop. I sve tako dok ima piletine. I evo, drage moje ženice, dragi moji pratioci, kao što vidite, medaljoni ogromni,
kao pljeskavice su na stolu, mogu vam reći da su preukusni. Ja sam kao prilog i kao salatu stavila krastavčiće i mi svi, ali bukvalno svi, volimo preko krastavčiće da stavimo ovu mirođu. Zaista je mnogo ukusniji krastavac. E, ko voli, možete i vi da stavite slobodno. Znači, ovo je bukvalno ručak. Eto, usto možete, ne znam, pire, možete bez pire, možete samo salatu. Svako po sobstvenoj želji. Ako vam se dopada ovo što sam danas spremila, poštovani moji, a vi za vašu letić, jedan lajkić i unapred vam hvala, beskreno vam hvala, hvala vam na svemu, ljubim moju zajednicu, moje kraljice, moje lavice, oprostite što zaista imam problemi sa očima, sve sam neko ženče, što kaže moja, kako kažeš ti, mamice? Kilo. Pa onda ruka i eto, ne zamerite mi, ali dobro, nekako ne prolazi baš brzo, ali šta ću? Ne mogu samo ni da sam statična i da ležim, ne mogu, to je jače od mene. Ali, uglavnom, ja ljubim moju zajednicu, širim ruke za moje lavice, kraljice i širim ruke i za, ima puno ženica koje su se pridružile mom kanalu i od srca vam hvala, beskreno, zaista. Sada mi jedino preostaje, zapravo ništa mi drugo ne preostaje, nego leta lepo ovako, da zabode jednu pljeskavicu, pogledajte vi tu lepotu, evo pokazat ću da je, i onda... Slobodno ti, mamice, drži, ja ću da pazim. Evo ovako, onda sad ću da presečem, da vidite vi kako je to lepota. O, izvinite. Vidite kako je kompaktno, lepo, dobro isprženo, što je najbitnije. Sad ću da presečem ovako manje parčence, da biste vi mogli da vidite. I da bih ja mogla da probam, onda sam već probala, evo ga, pogledajte, stvarno milina jedna, zaista, ali najiskrenije, preukusno je. E, evo ja ću probati jedno ovako pačence, nemam osjećaj, milina od ukusa, verujte vašoj leti. Evo još jednom da vidite, naravno tu je Chloe koja... Mislim da bi pojela, ne znam šta. I eto, toliko od mene, dragi moji pratioci. Pljeskavice su tu. Ja ću se lepo fino da ih uvijem u foliju. Jedna za mamu, jedna za mene. Krastavčiće sam odvojila za dečicu. I nosim mojoj ćer, mom piletu i mom drugom piletu, mom zetiću i mojoj ćerkani. Hvala vam još jednom na svemu. Ako želite, pretplatite se na kanal Letina kuhinja, potpuno je besplatno, pritiskom na dugme prati. I ako želite da znate što uvek izlazi iz moje kuhinje, a vi aktivirajte zvonce, tu i zvonce jedno stoji, vidjet ćete. I kada ga aktivirajte, uvek, ali uvek će izaći šta lepo izlazi iz moje kuhinje. Još jednom veliko hvala, sve vas ljubim i do nekog sljedećeg videa. Želim vam svako dobro i puno, puno, puno zdravlja. To je svima najbitnije. Ćao!